U 85. godini preminula čuvena modna kreatorka Mirjana Marić ostavila je poseban pečat u modnoj industriji bivše Jugoslavije. I sećanje na nju danas delimo sa koleginicom koja je sa njom radila poslednji intervju. Gošća uranka je Maja Bekčić-Petrović. Majo, dobro mi došla. Dobro te našla. Znamo svi šta je Mirjana Marić značila za bivšu Jugu, ali kako je jedna žena iz komunističke Jugoslavije, kako je ona uspela da očara ne samo Jugu, nego i ceo svet u to vreme? Pa jednostavno, ona se očigledno rodila kao legenda i radila na sebi da bi ostala legenda. I ja sam zaista ponosna što sam je upoznala i što sam radila taj intervju s njom i što se ona oduševila kako sam ja radila intervju s njom. I prvi put sam imala skroz tremu što da obučem, jer idem kod Mirjane Marić. I došla sam sa, donela sam joj 200 grama kafe, pošto sam je primila kod sebe u kući, u centru grada. I ona se oduševila što sam joj donila kafu, ona mi je već spremila poklon, jedan divan broš, koji sam htjela da stavim nego nešto. Ja, šta si ti obukla i šta ti ona tad rekla? Ja sam obukla jednu malu crnu haljinu, znači zlatni standard mode za siguricu, ali ispod sam imala foru sa nekom ako čipkastom crnom suknjicom koja je uska. I tako jednostavno. I šta ti je rekla? Mnogo je se dopalo, zato što je svedeno, a zato što imam šiz frizuru, šik. Tako je rekla, šik. E, dobro. I ona postaje sinonim za visoku i kvalitetnu modu. I koliko je Mirjana Marić bila ispred svog vremena? Ona je zapravo bila u svom vremenu, ali na svetskom nivou. A ispred svog vremena, recimo, na nivou tadašnje Jugoslavije. Zato što u to vreme nismo gledali ni estradu, ni javnost, ni tišta na takav način. Moda nije bila, moda je bila važna. Bilo je važno da se ode utrzati se obuče, bilo je važno svim od, znači, najobičnijeg stanovništva do poznatih da se lepo obuku. Ali kreatori kao takvi, znalo se ko su kreatori. Kreatori su na zapadu, u Parizu su, mislim, to se naravno širi. A Mirjana Marić imala tu sreću i takve stice okolnosti, ona kaže sreću, da se tako pogodilo. Da je ona zapravo, nakon što je završila ovde studije, otišla na poslediplomski studij u London, gde je zapravo doktorirala, ona je zapravo studirala scensku garderobu, odnosno kostim, scenski kostim, i zapravo je doktorirala na post-punku faktički, odnosno na pop-artu zajedno sa Vivienne Westwood. Tako da, tako potpuno drugačija dva tipa su njih dve, a toliko uspešna svaka na svom. Ali znamo ono što je ona pravila, to je bilo vrlo u limitiranim serijima. To je bilo mali broj komada od 100 do 150. I ko je imao privilegiju? Ko je imao... Kome su se stekle okolnosti da on kupi neke od njenih komada? Pa, pre svega, zapravo ona je radila za Jugoeksport. Kako sam naziv kaže, Jugoeksport izvozi, jel? I oni su napravljena jedna divna koncepcija, zapravo vrlo uspešna. Kao ovo danas što se borimo da školujemo, ne znam, ekonomski diplomate, tako je cijela koncepcija diplomacije u SFRJ, kako je zamišljena, bila odlično zamišljena. Jer su to vremena nesvrstanih i kogod dođe od državnika, dođe sa velikom državnom delegacijom. Političari sede u Palati Federacije tadašnjoj, to je Palata Srbije, jel, naravno. Sede u Palati Federacije, ostali idu na modnu reviju, njihove supruge idu na modne revije, a vojni atašeji idu da kupuju oružje u Jugoj... Mislim, cijela koncepcija, da. I sve je funkcionisalo. Da, ona je oblačila dugo i prvu damu, Jovanku Broz. Ali nisi mi odgovorila, ko su bili kupci njenih modela od te limitirane serije 100-150? Ko je u to vreme nosio Mirjanu Marić? Ma svi su nosili Mirjanu Marić u to vreme. Ma svi su hteli da je nose, ali nisu mogli. Ma nosili su, žene su davale po celu, moja svekrva je dala celu platu, pričala mi. A znam još neke žene, nego mi je moja svekrva to najlepše ispričala, pa sad znam. Kaže da je bio kraj meseca kad se pojavila, bila je modna revija i bila je prodajna. I bio kraj meseca, nema još plate. I kaže da su trčale, to je bio grabež, bukvalno. I ona, skupili su, pošto su znali koliko ona ceni Mirjanu Marić, njenu imenjakinju, onda su skupili pare u kancelariji koju je imao. Zanimljivo, to je bilo u SDK. Mirjani Marić, suprug pokojni, on je umro pre nje, je osnovao SDK, jedan od osnivača SDK.
I baš u tom SDK su skupljene pare za jedan komad Mirjane Marić, od tih ekskluzivnih. Ali tu su bile i Gaddafijeva Amazonke, i belgijska, i danska princeza, predstavnica diplomatskog kora. Kažu da je baš ta danska, odnosno belgijska princeza, došla i momentalno, uopšte nije zanimalo se druži ni sa kim, nego se raspitala gde se nabavlja ta divna koža. I onda je Mirjana rekla gde je ta divna koža i njih dve su sele u kola. I otišle tačno tamo na to mesto i žena je sve naručila na svetu. I taj intervju koji je objavljen u februaru, on glasi Đavo nosi Pradu, a dame Mirjanu Marić. Pa jest. Šta je ona najviše volela da nosi? Ralph Lorena. Ona je onako jednostavnost, elegancija, tu malo onako da ima neka linica ovako. Za američkog se odabrala? Pa jeste, zato što je ona tako jedna organizovana i svedena žena bila. Čudno mi da to kažem, nekako ona ne može da umre, pošto će da ostane u istoriji za uvek. Da, da. Ono što je ostavila kao trag u Jugoslaviji i posle u Srbiji, to ne možemo... Bilo je tu, znate, raznih komada, bilo je svašta, bila je baš visoka moda. Zaista je bilo za princeze. Pa bile su onako kostimi za supruge političara, mislim, ono, što kažemo, iz aviona se vidi. Ali takođe je bilo jednostavnih komada kasnije. Ona meni pričala kako je voljela da radi vunu i svilu. I meni je to bilo divno, zato što sam ja baš u tetki maznula tako kao srednjoškolka, jednu tako plavu, divnu, vunenu, sa njenim potpisom haljinu, koja je imala svileni deo tu, metalik plava, koja je sad veoma in. A kako je moguće da ona ništa nije od tih svojih modela sačuvala? Nešto malo je kod njene ćerke, kako je to moguće? Kaže ona, pričala je ona, ova žena, kaže, nekako dođu svi i kažu koliko to vole i ja moram da im poklonim. Takva je, ona nije videla koncepciju novca. Ona je baš onako, ako neko može da bude komunista, utopista iz tog vremena, SFRJ, ona je taj tip, ona je pravi primjer toga. Drugarica, a dama. A šta kaže, zašto nije želela da ima nikakve veze sa estradom? Iako je estrada u to vreme bila mnogo drugačija i na mnogo višem nivou nego što je danas. Pa jeste, ali estrada tada nije bila estrada ovog tipa, nego su bili ljudi koji znaju da pevaju, koji su uspevali na radiju. A to ti kažem? Da, da, pa zato i kažem. I onda kao... Nemam pojmova da Silvana Armenulić nije odmah razmišljala o haljinama, kao što je sad najvažnije da imaš haljinu pa da izađeš da snimiš spot. Nego je valjda žena pevala pa je u nekom trenutku, jel? Imala je glas, to je bilo dovoljno. Da. Ono što se nije često isticalo i što mnogi nisu ni znali u javnosti jeste da su Mirjana i Feđa Stojanović bili rođeni brat i sestra. Koliko je uopšte to ljudi znalo ili zbog čega uopšte to ljudi nisu znali? Pa zato što ona je nekako čuvala. Ja sam mislila, ja sam se iznenadila za njenog supruga. Ja uopšte nisam znala taj podatak. Da je on zapravo jedan od osnivača SDK. I to me oduševilo zaista potpuno. Baš mislim sjajno kako su uspešni oboje. I kako su se nadopunjavali. O tome mi je čak i pričala. Zato što ona nikad... Ona zapravo u duhu tog vremena nije isticala ni svoju porodicu, ni svoje srodnike, jer ona je za sebe, a oni su za sebe. Ona svoju ćerku sad, pošto pokazivala mi slike u tom divnom saloncu koji je tako, mislim, to se vidi se da je ona i divne slike, njena čerka je akademski slikar i hvalila se na taj način njome tako što je pokazivala njene slike, nije pričala ne znam šta. A Feđa Stojanović je u jednom intervju koji je jedan od poslednjih koji je dao Politici rekao ima puno umetnika u mojej familiji, to su sve geni moje majke, a šta je Mirjana govorila? Od koga je ona nasledila taj gen za dizajn? Ona se ne izjašnjavala o tome na taj način. Ona kaže da njoj je bilo zanimljivo da to prati. I onda je uvidjela da mi tu nemamo nikoga ko na taj način se bavi modom kao što je vidjela po zapadu, jer kao što rekao, ona je, mislim, 1960. Završila ovde primjenjene, odnosno Akademiju lepih, ne znam sad kako se tačno zvala, i onda otišla posle diplomski. Ali muž je bio uspešan takođe, pa su mogli njih dvoje da odu zajedno u London, ona je išla poslom, pa je onda tako sticaj nekih okolnosti se desio dobro za nju. Zato ona kaže imala više sreće. Iako se svi slažemo... Samo za kraj, nekako smo preleteli kao da nije važno, a jako je važno, jeste to što je oblačila prvu damu, znači znamo svi Tito, Jovanka, s kakvim su poštovanjem izgovarana ta imena u svetu, a ne ovde kod nas. Ko su još bile te dame, ko su bile te predstavnice? Ko je bio tada jet set koji je nosio Mirjanu Marić?
uglavnom političari, supruge političara. Ona kaže da su joj neki čak ucenjivali, otprilike za neki prostor kad je otvorila. Ne mogu sad da se tačno setim te priče, ali bilo je... Htela je poslovni prostor u Beogradu u trenutku kad je već mogla da se odvoji, jer, kaže, nije ni shvatila taj koncept privatizacije, sad nešto se ona odvaja, nego prosto da bi imala radnju na tom mjestu na kojem hoće. I onda su joj rekli, ne znam, neko iz opštine je pokušao da uceni, tipa, može ako napraviš haljinu za moju ženu. I je li napravila? Ne. Ne? Ne, jedna potpuno principijalna žena. Divna. I šta će tebi biti uvek asocijacija na Mirjanu Marić? Ja samo vidim njen lik i toliko, ja sam pravila skoro cijel dan s njom. To mi se zapravo nikad nije desilo sa nekim da zapravo pričamo cijel dan. Mi smo onako kafenisali, pa smo gledali. Tako, ostalo mi je taj dan predivno i ne znam, to neko... Upravo ono što sam napisala u tekstu, da su žene iz tog vremena, a one predivan primjer toga, bile drugarice, što bi bilo možda malo podcenjivački, ovako da se gleda sa zapada, recimo, mislim sad ako svedemo na taj hladnoratovski period kakav jeste bio tada, drugarice, ali velike dame, koje su brinule i za frizuru, i za kako će se obući, i za ceo taj fazon. I nazire li se neka Mirjana Marić u Srbiji? Mirjana Marić je muško sad kod nas. I Mirjana Marić se slaže sa mnom. Ja sad moram ovo da kažem, iako smo na ovoj televiziji, to nema veze. Ali ona je naročito pohvalila Boška Jakovljevića. Kaže da je ušla u njegovu radnju i kaže, to je ceo koncept. On čovek nema akademsko obrazovanje, on nema akademsko zvanje za to, ali ja sam potpuno zadovoljna, on ima tamo sve, od čarapa do odela. I to je oduševljala kao ideja. I mnogo je se dopalo, kaže da je ušla. Da sačuva, možda će jednog dana to vrediti mnogo više. Da nosiš, bre. Ma ima Boško da pa nosim. Nosim, nosim. Mislim, previše te Boško i šminkeriše onako s onim pantalonicama i to. Zna on moju meru. Da, dobro se poznajemo. Pa pretpostavila sam, zato i kažem ovako opušteno ovo. Hvala ti, Majo.